sednicu Odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku i predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka, problemi privrede iz ugla poslodavaca koje je predložio Unija poslodavaca od 8. jula 2013. godine. Pre svega bih pozdravila naše goste koji u ime Unije poslodavaca će dati određenu svoju uvodnu reč i pozdravila bi predstavnike Ministarstva privrede i finansija. Na sednicu odbora pozvana je i predsednica odbora za budžet i javnu potrošnju, kao i predsednica odbora za rad i socijalna pitanja. Pitam članove odbora da li imaju neku dopunu dnevnog reda. Ne, onda stavljam na glasanje. Ko je za ovakav dnevni red? Ima li ko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo usvojili dnevni red. Prelazimo na prvu tačku, problemi privrede iz ugla poslodavaca, koje je predložila Unija poslodavaca. Za uvodničare imamo gospodina Aleksandra Stevanovića, koji će nam dati uvodno izlaganje na temu uticaj poreske regulative zarada na stanje u privredi. Drugi govornik će biti Goran Kovačević, potpredsednik Unije poslodavaca i član Odbora za trgovinu Privredne komore Srbije, na temu instrukcije i propisi u oblasti trgovine i uticaj na ekonomiju. I treći je gospodin Dušan Korunovski, generalni sekretar Unije poslodavaca Srbije, na temu privredni aspekti radnog zakonodavstva. Molila bih vas da uvodna izlaganja ne traju više od 5 do 7 minuta, da bi imali dovoljno vremena da reč damo i članovima odbora i predstavnicima ministarstva, ali i gostima, gostujućim odborima, znači predstavnici odbora za budžet i javnu potrošnju i predstavnici odbora za rad i socijalna pitanja. Nadamo se da će ona doći. Inače, predstavnici SPS-a su se unapred izvinili što neće moći da prisustvuje jer imaju Sava centar svoju godišnju, pa stoga je u ovom sastavu član odbora. Izvolite, gospodine Nikoliću, hteli ste reč? Jel možemo samo da čujemo uvodne izlaganje i onda ćemo da otvorimo diskusiju, jel nije problem? Pre nego što pređemo na ovu tačku dnevnog reda, pitala bi članove odbora, jel nemaju problem da, ako su pogledali zapisnike, da usvojimo od prethodnih sednica, 22. i 23. Dobro, ko je za? Ima li ko protiv? Uzdržanih nema. Zahvaljam se, konstatujem da smo usvojili zapisnike. Reč sad dajem gospodinu Aleksandru Stevanoviću na temu uticaj poreske regulative zarada na stanje u privredi. Uvaženi narodni poslanici, predstavnici izvršne vlasti, predstavnici civilnog društva i sedma silo. Ovo je jedna studija koja je nastala kao rezultat potrebe da se ukaže na to šta je ono što u stvari najviše muči našu privredu, a naša privreda jesu naši poslodavci. Nakon što smo mnogo puta preradili ovu studiju, mi smo zaključili da ovo u stvari nije poslodavački dokument. Ovo je dokument koji govori o tome kako rešiti probleme i drugih grupa u ovom društvu. Ovo je dokument koji nam govori zašto imamo veliki broj nezaposlenih. Koji su problemi koji tište ovo društvo, pa stariji ljudi ne mogu da dođu do posla, barem dok ne odu u penziju, onda su atraktivni. Gde leže problemi poslodavaca kad kaže da su njima smanjeni neki nameti na početku mandata novog saziva Skupštine, što je istina, ali kažu poslodavci problema ima i dalje. Zašto poslodavci koji po prirodi stvari što više zapošljavaju, više i zarađuju, se plaše da zapošljavaju? I došli smo do odgovora da je ovo jedan dokument koji nam govori ono što moramo da uradimo kao društvo ako želimo da nam Srbija bude lepa i prosperitetna. Sad neko ko je više ispod poslodavačkog sveta to će uraditi sa srcem, svako drugi bi rekao da je to nešto što moramo uraditi ako koristimo naš racio i jedno zdravo razmišljanje. Ako nema novih mesta, ako se poslodavci ne nalaze motivisanim da zapošljavaju, barem u regularnom sektoru, neće biti novca ni za našu državu, za sve lepe programe koje naša država planira da uradi, neće biti ni plata za radnike većih nego što sada jesu, a složit ćete se, Srbija nije baš primjer zemlje u kojoj se jako dobro živi, naprotiv, mnogo posla stoji pred Srbijom. Ova studija ima nekoliko ključnih nalaza koji vrede da budu istaknuti ovih 5 minuta. Prva stvar,
Poslodavci gotovo 100% kažu da je trenutna razlika između neto i bruto plata apsolutna i suštinska prepreka da plate u Srbiji rastu. Dok se taj problem ne načne, neće biti rasta standarda u Srbiji, u suštini može biti jedino gore, imajući u vidu da će nam se deo poslova odlivati u sivu ekonomiju, da ćemo imati sve više penzionera u odnosu na broj zaposlenih. Druga stvar, gotovo 80% poslodavaca kaže, ako se nešto ne uradi na toj razlici između neto i bruto plate, mi ćemo morati da i dalje otpuštamo, što smo već do sada i činili, zadržat ćemo eventualno postojeći broj radnika i jedan manji deo kaže, koji je i dalje optimističan, mi ćemo možda moći nekog da zaposlimo. 80% kaže bit će isto ili gore, 20% kaže možda će nam biti bolje. To su mnogo jaki podaci koji se ne trebaju prenebregnuti za dobro naše zemlje. Treća stvar, poslodavci kažu da je sadašnji zakon koji predviđa otpremnine na osnovu godina staža ukupnih najbolji način da ljudi sa 50 godina dočekaju penziju na birovu. Da ne postoji ni jedan interes osim interesa ljudi koji su zaposleni u javnom sektoru i misle da će biti predmet neke racionalizacije i oni su jedini razlog zbog kojih sindikati brane ovakva rešenja. Svim onima koji žele da traže sreću u privatnom sektoru, to rešenje je rešenje u stvari i nije rešenje. Ono te ljude tera doživotno da radi na sivo po autorskim ugovorima ili da ne rade uopšte. Još jedna stvar koju je bitno istaći u ovoj studiji, o kojoj će isto jedan treći izlagač reći mnogo više, a to je, u stvari drugi, a to je da sada mi imamo mnogo skrivenih nameta koji nisu toliko prezentovani u medijima, ali koji našu državu koštaju toliko radnih mjesta, da kada bi se oni uklonili, poslodavci bi bez ikakve pomoći države, bez ikakvih subvencija, bez ikakvih mekih kredita, mogli da otvore radnih mjesta koliko su otvorile sve multinacionalne kompanije koje su došle u Srbiju uz podršku budžetskih sredstava Republike Srbije. Ne trebamo da zaboravimo da mi imamo tu veliku snagu i da imamo tu pamet, a to su naši ljudi, naša mala i srednja preduzeća koja su kičma svake države koja želi da bude prosperitetna. Pored toga, poslodavci su istakli da iako imamo nerazumna rešenja, iako se nerazumne i loša rešenja prepoznaju po tome što se široko prenebregavaju i krše, a siva ekonomija koja je kod nas na nivou 40% vam jasno govori prilog toj tezi, da se može zaobilaziti to, da se mogu izmišljati rešenja kojima ćete vi zaobići veliku razliku između neto i bruto plate, kojima ćete pokušati da zaobiđete neke druge probleme, da ima kreativnih načina, ali da je to fundamentalno jedan ružan način da mi postavljamo odnose u našem društvu i da živimo u društvu u kome nema poverenja između mladih i starih, između privatnog i javnog sektora. Poslodavci su rekli, mi hoćemo čiste račune, zakone koji neće terati nas kao poslodavce, odnosno jeli mene koji ih ovde predstavlja, da izmišljamo načine kako da se bavimo zakonima i državu da izmišlja načine kako da juri miševe. Bolje je da jedni i drugim utrošimo resurse na to da naše zemlje bude bolje i da ova Srbija krene, nego da trošimo resurse pokušavajući na silu Boga da izbegnemo nešto što nije moguće da se realizuje u praksi, odnosno da na silu Boga probamo da izvedemo da nešto funkcioniše što funkcionisati ne može. Poslodavci su ovde vrlo jasni i kažu mi hoćemo čiste i otvorene račune i ovaj dokument pokazuje to. Također, i time bi završio izlaganje, pošto je vreme jedan vrlo dragocen resurs, a i sa malo reči se može reći prilično toga. Poslodavci kažu u ovom dokumentu, budimo realistični, bolje je da neko radi za 20.000 nego da ne radi za 50. Bolje je da neko radi po autorskom ugovoru ili ugovoru po delu nego da ne radi na neodređeno. Bolje je da vidimo šta možemo učiniti, šta je realno moguće, nego da pikiramo i idemo u pravcu nečega što realno nije moguće učiniti. Hvala vam. Zahvaljujem se. Sledeći uvodničar je gospodin Goran Kovačević na temu instrukcije i propise u oblasti trgovine i uticaj na ekonomiju. Poštovani poslanici,
kolega iz drugih organizacija. Zahvaljujem se što sam dobio mogućnost da iznesem neke naše probleme i zahvaljujem se kolegi Koronovski što mi je posudio 3 minuta svog izlaganja. Dobra vest je da je naša trgovina generalno bolji deo srpske privrede. U najvećem delu je privatizovana, što znači da ne traži bilo kakvu pomoć od ionako siromašene države. Loša vest je da su 3 od 4 najveća trgovačka lanca prošle godine poslovala sa gubitkom, mnogo malih trgovaca je zatvorilo svoje porodične radnje, a prometi su sve manje i manje. Prema ovom istraživanju i podacima Zavoda za statistiku, promet u trgovini u Republici Srbiji u 2012. godini bio je za čitavih 30,4% manji nego 2008. godine, što je najviše u odnosu na zemlje u okruženju, kod kojih je ovaj pad bio daleko manji. Hrvatska 10,8, BH 12,4, Makedonija 13,2. Moram da upozorim na osnovno ekonomsko pravilo da svaki pad prometa koji nije praćen padom troškova mora dovesti do povećanja cena proizvoda i usluga. Ovako drastičan pad se ne može kompenzovati kroz smanjenje troškova. Zaključak je neprijatan, ali realan. Cena će verovatno i dalje rasti. 2008. godine bilo je ukupno 100.233 trgovinske prodavnice različitih formata, a 2011. godine završeno je sa 90.305 ovih prodavnica, što predstavlja realan pad od 9,9% za 4 godine. U privredi Republike Srbije 2008. godine u trgovini na veliko i malo bilo je zaposleno 197.178 lica, a 2012. taj broj je opao na 183.973, što predstavlja realan pad od 6,7%. Oba podatka pokazuju na očekivani rast sive ekonomije, ali kod nas je u apsolutnom smislu čak i siva ekonomija u opadanju. Drugim rečima, kod nas je kolač sve manje i manje, a svađa oko podale kolača sve veća i veća. Dakle, ako zakoni imaju uticaj na privredne tokove, a statistika pokazuje da privredni rezultati nisu dobri, onda možemo reći da sa našim zakonima nešto nije u redu i tu nam je ključna vaša pomoć, pomoć parlamenta. Trgovina može da obeća da će biti bolje organizovanija i da će zapošljavati više ljudi, samo ako ostvarimo jedan zajednički cilj, a to je da imamo zakone prilagođene vremenu i prostoru i da kreiramo efikasno poslovno okruženje u kome su državni organi samo instrument finog podešavanja i kontrole sistema koji se neometano razvija. Zašto sada nije tako? Naša specifična politička situacija, a pre svega želja za što bržim ulaskom u Evropsku uniju, dovela do izrazite potrebe za zakonodavnom delatnošću sa ciljem usaglašavanja našeg i evropskog zakonodavstva. U praksi to znači prepisivanje već postojećih zakona, bez svesti o dalekosežnim posledicama svakog pravnog rešenja koje nije prilagođeno prirodnim okolnostima u kojima će se primjenjivati. Neretko implementiramo pojedinačne zakone koji su efikasni samo u sistemski zaokruženom pravnom okruženju, kao što je slučaj u Evropskoj uniji. A mi često donosimo pojedinačne zakone, izdvojene iz celine, pa onda imamo nemoguću situaciju da provodimo neprovedivo. Da bi se rešila ovakva situacija, najčešće pribegavamo kreiranju podzakonskih akata koji, umesto da samo operacionalizuju zakonska rešenja, uvode potpuno nove mehanizme, često kreiraju i pravila koje su u suprotnosti sa samim zakonom. Zakone donose skupština, podzakonske akte vlada. Daleko je teže menjati zakone nego podzakonske akte i zbog toga je vrlo uočljiva tendencija da se mnoga ključna rešenja izmeštaju iz zakonskih u podzakonske akte, a to dovodi do ozbiljne pravne nesigurnosti, pre svega za ozbiljan biznis koji posluje u skladu sa zakonom. Ovde je veoma ozbiljno pitanje adekvatnosti državnog aparata na svim nivoima da priprema odgovarajuća pravna pravila, jer nažalost stručnost često uzviče pred partijskom pripadnošću. Kako ne bi ostali samo u teoriji, želim da vam ovo izlaganje ilustrujem sa nekim primjerima koji nisu ovim materijalima koje ste dobili. Najčešći razlog po našem istraživanju za izricanje kazne su neadekvatno isticanje cene sa 32,6% slučaja. Vidite, ne kaže se neisticanje cene, nego neadekvatno isticanje. To vam je onaj papirić koji stoji ispod proizvoda. U proseku svaki taj papirić treba da sadrži otprilike nekih 5 podataka. Ako se radi o akcijama, čak i do 7-8. Kada uzmete da prosečna radnja ima recimo 4.000 artikala, govorim o porodičnoj radnji, pa puta 5 podataka, to je 20.000 mogućnosti da pogrešite, da nešto imate, da imate neki pogrešni podatak. Kod velikih sistema,
Ovo se radi putem softverskih rešenja i nemaju taj problem, ali u Srbiji se još uvek oko 50% maloprodajnog prometa obavlja u porodičnim firmama bez potrebnih tehničkih resursa. Znači, tamo da imamo kompjutere, centralne sisteme, to se rešava. Ali u 50% slučaja to se ne rešava. Postoji mnoge druge slične situacije gde sa 100% sigurnosti možemo očekivati da će doći do kršenja neadekvatnih pravnih pravila. A to je ništa drugo nego ozbiljan poziv za koruptivno ponašanje. Zakon o radnim odnosima, to je drugi primjer, je pretrpio brzopoteznu izmenu, iako godinama tvrdimo da ne postoji konsenzus da se isti i pored loših rezultata menja. O čemu se radi? U Skupštinu je došla pritužba neke žene koja je bila trudna, koja je dobila otkaz, verovatno potpuno neopravdano, i Skupština je po kratkom postupku donela odluku koja praktično to rešenje dovodi do toga da se trudna žena ne može otpustiti. To ima svoje moralne aspekte koji su ispravni, ali ajde sad da pokušamo, pošto radimo profesionalno, ajde da vidimo do čega će to dovesti stvarno u životu. Znači, vi imate recimo u trgovini 12. mesec januar kada se zapošljava radna snaga na određeno vreme sa čistom svesti da taj radni odnos neće trajati duže od 12. Isto imate u ugostiteljstvu, sezona, leto i tako. Znači, vam ako se pojavi žena koja je nakon drugog dana radnog odnosa, koji je zaključena 2 meseca recimo, prijavi da je trudna, vi niste sledećih 8 meseci u mogućnosti da otpustite tu osobu. I sad, ako ćete i to gledati sa moralne tačke gledište, i to je nešto, to je neka vid socijalne politike, pa možemo i da kažemo. Međutim, šta će se stvarno desiti? Znači, svaki ozbiljan poslodavac koji vodi računa o svakom dinaru i kojem novac ne pada sa neba, on će voditi računa u takvoj situaciji, pre svega zaposli verovatno muškarca ili stariju ženu koja nije u toj dobi da bi eventualno mogla rađati. Dakle, ako smo želi kroz ovo da zaštitimo mlade žene i da povećamo natalitet, mislim da nismo uspeli. Ako smo želi da povećamo zapošljavanje muškaraca i starijih žena, verovatno jesmo. Treći primer jeste ono što zaista imam naređenje od svih mojih kolega koji su u trgovini da spomenu, to je na uredba o ograničenju marži koja je važila prošle godine. Nije više bitno, ona više ne vredi, ali želim da kažem kako se ne treba raditi. Prošla vlada je donela dobro poznatu uredbu o ograničenju marži na temelju jednostavnog zapažanja da ljudi teško žive. Plasirao se podatak da veliki strani trgovački lanci rade sa 0,5% marže, što je u stvari bila profita, ne marža. A za vašu informaciju, najveći trgovački lanac Walmart, koji posluje u ogromnim trgovačkim formatima, znači njihov dnevni promet je $1 milijardu, je 24 puta veći nego taj podatak. Ako uzmemo da je motiv ove uredbe bio dobrobit građana Srbije, hajde da vidimo krajnje rezultate. Te godine inflacija je bila rekordnih 12%, rast društvenog proizvoda je bio negativan, 3 od 4 najveća trgovca su radila sa gubitkom, zatvorilo se mnogo porodičnih radnji, povećala se zona sivog tržišta i broj nezaposlenih porasta. Desilo se ipak nešto zanimljivo, a to je da je veliki deo proizvođača proizvoda koji su bili pod uredbom imao daleko bolje rezultate nego prethodne godine, a jedan se čak pohvalio na konferenciji za medije da im je profit porastao 84%. Dakle, ako uzmemo da je motiv ove uredbe bio da se zaštiti standard stanovništva, ekonomski pokazatelji pokazuju da u tome nismo uspeli, a po svemu sudeći uspeli smo da deo kapitala prelijemo iz jedne privredne grane u drugu. Ubeđen sam da to nije bio cilj autora ove uredbe. I želim da vam odgovorim na 2 pitanja koje apsolutno su u trgovini najčešće postavljene. Zašto nema veliki trgovački lanac? Odgovor je veoma jednostavan. Oni ne dolaze jer im se ne isplati investiranje u ovako siromašno tržište, a eventualno ostvarena zarada ne odgovara njihovim očekivanjima. Prosečan evropski hipermarket, odnosno prodajni prostor veličine preko 2000 kvadratnih metara, ne radi bez prosečno ostvarenih 16% razlike u ceni, a manji formati bez 22-23%. U Srbiji je to prosečno za 4% niže. Nijedan ozbiljan trgovac ne ide u zemlju gde vlada određuje cene njegovih proizvoda, ali jednostavno i surovo rečeno, ne može očekivati od stranih trgovačkih lanaca da vode našu socijalnu politiku. I ovo mogu reći da je to iz prve ruke informacija. Drugo pitanje, zašto je hrana skupa? U Evropi se na hranu prosečno troši oko 12% prosečne plate, a u Srbiji preko 40%. To znači da evropski trgovac na ostatku od 88% prodaje može ostvariti veću maržu kako bi snizio cenu osnovnih životnih namirnica. U malim radnjama u Srbiji, a ponavljam, to je preko 50% prometa.
Promet životnih namirnica plus cigarete često čini preko 80% prometa, pa oni preostali 20% prometa sa većom maržom nije dovoljno da bi se stizila cena osnovnih životnih namirnica. Kada tome pridodamo nerealno visoko zahvatanje javne potrošnje, kao i nedostatak subvencije u poljoprivredi, hrana mora biti relativno skupa. Znači, ja i sad tvrdim da hrana kod nas nije skuplja nego u okruženju, ali u odnosu na naša primanja je sasvim sigurno vrlo skupa. Zašto sam dao odgovor na ova dva pitanja? Bez povećanja društvenog proizvoda, odnosno realnog povećanja kupovne moći stanovništva i smanjenja nepotrebnih troškova, poslovanje u Srbiji neće biti poželjno mesto za investicije i prijatno mesto za obične građane. I na kraju, poštovani poslanici, pred nama predstoji najavljeno ukrupnjavanje trgovine oličeno u spajanju Agrokora i Merkator. Po mnogim mišljenjima, iz ovog ukrupnjavanja stoji najveći trgovački lanci, čija ekonomska snaga veća nego što je snaga države Srbije. Ovo otvara ozbiljno pitanje pred narodnim poslanicima kako da obezbede pravnu regulativu koja će omogućiti egzistenciju i velikih i srednjih i malih trgovaca, jer je jedino to u dugoročnom interesu građana Srbije. Ako ne želimo da svi žive u Beogradu, Novom Sadu ili Zrenjaninu, mi moramo sledovati mala mesta, sela, Srbija je ruralna zemlja, to sigurno veliki lanci neće činiti. Maloprodajno tržište robe široke potrošnje Srbije je ograničen resurs vredan između 3 i 4 milijarde eura. Ko bude kontrolisao taj resurs, imaće i enorman uticaj na druge grane privrede, pre svega na proizvodnju. Efikasno rešavanje ovog pitanja znači bolje sutra za našu decu, ali treba biti veliki stručnjak da se odvoji magla demagogije od realnih činjenica. Šta to znači? Ovi veliki će vam stalno pričati o tome kako oni ulažu u veliku modernizaciju i kako donose niže cene, što je u dobrom delu demagogija. Međutim, mali s druge strane ne mogu pokrivati svoju neefikasnost. Znači, mi ne smemo da podržavamo neefikasnost malih i srednjih preduzeća i preduzetnika. Znači, treba da opstanu na tržištu oni koji su zaslužili, ali ne smemo dozvoliti da veliki iskoriste svoju enormnu snagu. Ako vam kažu da Carrefour, recimo, mislim, čini mi se da ima oko 70 milijardi eura godišnjeg prometa, a Srbija ima, ne znam, 30 milijardi bruto proizvoda, znate koji to odnos snaga. I to je nešto što mislim da je ključno pitanje i koje će odrediti pitanje naše trgovine, da li ćemo u budućnosti imati domaću trgovinu i nećemo imati, a duboko sam uveren da bez domaće privrede neće biti ni ozbiljne države Srbije. Hvala. Zahvaljujem se. Treći govornik je gospodin Dušan Koronovski na temu privredni aspekti i radnog zakonodavstva. Dobar dan svima. Hvala vam poslanici što ste došli. Među vama ima i nekih naših kolega poslodavaca. Hvala vam, dragi gosti i predstavnici drugih odbora Skupštine Srbije. Ja imam malo kraće vreme, malo više vremena su iskoristili moji prethodnici, pa vas neću zasipati brojkama i podacima. Nadam se da ćete naći, poštovani poslanici, vremena da pročitate ove ankete koje smo mi napravili, koje odražavaju stav poslodavaca u ovoj zemlji, a koji pored ostalih takođe i jesu vaši glasači i oni koji vama daju mandat da donosite odluke u ime svih nas, pa i njihovo ime. Ja ću svoje izlaganje bazirati na jednoj premisi koja nije prepoznata u našoj javnosti i u našem društvu, jednostavno nije prihvaćena kao takva, a to je mi poslodavci volimo ljude. U ovoj zemlji dosta jak postsocijalistički sentiment po kome smo mi poslodavci po definiciji valjda kriminalci, dok ne dokažemo suprotno, većina nas je u zatvoru, ovi ostali još nisu otišli tamo i taj sentiment pravi ove zakone, neki od njih ste upravo čuli, ta zakonska rešenja koje proističu iz opšteg javnog mnjenja, koja treba da zaštite nekoga od nas, poslodavaca. Međutim, jedini ljudi u ovoj zemlji koji svoj novac ne drže u bankama, sa vremenom su bile kamate 9 i 10%, nego ulažu i svoj novac i kroz hipoteke kompletnu svoju imovinu u posao sa željom da sa drugim ljudima proizvedu nešto, izvezu nešto, prodaju nešto, uslugu, dobro ili nešto drugo, jesu poslodavci. Znači, mi smo oni koji zapošljavaju druge ljude, a nije to državni aparat koji opet mora uzeti novac od nas da bi ga stavio u javnu potrošnju i zapošljavao ljude. I kada pogledate ovu anketu, pogledajte naravno sve podatke, ali trenutno govorimo o zakonu o radu, vidjet ćete da jedan od najvećih iznosa, znači najveći procenat poslodavaca, preko 80%, poklanja pažnju nagrađivanju radnika na radu. Znači, neki drugi
zahtevi poslodavaca za promenu radnog zakonodavstva su možda imali 65, 75%, 84% aklamacije, znači gotovo aklamacijom, je zahtev poslodavaca da se radno zakonodavstvo promeni kako bi se mogao nagraditi dobar radnik u odnosu na onog koji je nezainteresovan ili jednostavno loš. Mi imamo problem te, opet, socijalističke ili postsocijalističke uravnilovke koji se i dan danas kroz radno zakonodavstvo sugeriše poslodavcu da vrlo teško odvaja dobrog i motivisanog radnika od lošeg. Kao posledicu, imamo to da su naši proizvodi nekonkurentni, nedovoljno dobri, da su troškovi proizvodnje veliki, pa jednostavno ne mogu ni da se izvezu, a uzrok svega toga je u nemotivisanosti radnika, pri čemu govorim o dobrom radniku. Znači, ako dobar radnik nije nagrađen za svoj rad, što mi tražimo u ovoj anketi vrlo jasno izraženo, samo je pitanje vremena kad će taj dobar radnik postati loš radnik jer mu se ne isplati da bude dobar. Vi ste najviše zakonodavno telo ove zemlje, vi ste ljudi koji kreiraju zakone i znači taj neki pravni i svaki drugi društveni okvir poslovanja i života ove zemlje. Molim bih vas da dobro proučite ovu anketu, da prođete kroz sva pitanja i da se kasnije, tokom vašeg rada, po mnogim zakonskim pitanjama koje će doći na red i u ovoj i u sledećoj godini, češće srećemo, češće viđemo i bolje sarađujemo. Hvala vam još jednom. Prijetno. Zahvaljujem se. Pre nego što dam reč članovima odbora, htela bih da vam pročitam spisak pozvanih na ovu sednicu i da se zahvalim koji su došli. Pored znači, predstavnika odbora Narodne skupštine za finansije i republički budžet i predsednika odbora za socijalno pitanje i društvenu uključenost i smanjenje siromaštva i predstavnika ministarstva za finansije i privredu državnog sekretara Aleksandra Ljubića, pomoćnika ministra Mišele Nikolić, državnog sekretara u ministarstvu spoljne unutrašnje trgovine Dragovana Milićevića, državnog sekretara u ministarstvu rada za zapošljavanje socijalne politike Zorana Martinovića, pozvan je i Vladana Jović, pomoćnik ministra pravde i državne uprave. Pored ovih gosti od strane državnih institucija, pozvani su i gospodin Dragoljub Rajić, direktor Unije poslodavaca, Aleksandar Stevanović, CFS Srbija, Goran Kovačević, potpredsednik Unije poslodavaca, član odbora za trgovinu i privredu Komore Srbije, Dušan Korunovski, prethodni govornik, Andreja Brkić, potpredsednik Unije poslodavaca, Svetlana Budimčević, pomoćnik direktora Unije poslodavaca, Slobodan Samardžić, potpredsednik Privredne komore Srbije, Jelena Bojović, direktor programa za regulatornu reformu NALED, Irena Brajević, član upravnog odbora Udruženja italijanskih privrednika Srbije, Milica Samardžić, američka privredna komora, koordinator za regulatorne poslove, Milan Vučković, nemačka privredna komora, Milan Stefanović, stručni savjetnik USAID-a, Danica Dajović, konsultant USAID-a i Svetlana Kuzmanović-Živanović, rukovodilac grupe za porez na dohodak građana, sistem doprinosa za socijalno osiguranje u Ministarstvu finansija i privrede. Pored toga, pozvan je i Irina Stevanović-Gavrović, pomoćnik ministra finansija za privredu. Tako da, sa ovog spiska nadam se da je većina prisutna ovde i sada bih otvorila diskusiju. Prvo ću dati reč članovima odbora, poslanicima, a posle toga mogu da se uključe u diskusiju ukoliko imaju nešto da kažu i predsednica odbora za budžet i javnu potrošnju. I kasnije, ukoliko neko ima od prisutnih da se javi, s tim što bi vas molila da ograničimo izlaganje na 3 do 5 minuta, jer znam da ćemo možda ući u određenu vrstu diskusije, pa da ne bi znači, nekoga uskratili za to svoje pravo da prođe neko vreme, a da jednostavno neko ostane uskraćen za nešto što žele da kaže. Otvaram diskusiju. Članovi odbora. Gospodin Nikolić. Uvažene kolege poslodavci i privrednici, ja sam predsednik Unije poslodavaca Srbije. Želim da ukažem na nekoliko nezakonitih radnje pojedinih ljudi koji su ovaj dopis uputili. Kao privrednik punih 40 godina podržavam svaku ideju, svaku inicijativu, sve ono što može dovede boljitak
u privredu ekonomije Srbije, ali mora se poštuju minimum zakona. Ovo telo, ovaj dom najveći, uvažio je predlog, čime je vidio reč poslodavci, reč privreda, što pokazuje i današnja sednica da su pozvani svi relevantni članovi i tako dalje. Ali, nažalost, moram da zamerim prvo jedan ovakav materijal kome nema potpisa, kome nema pečata, ko je ovo pisao, čiji je ovo materijal, nigde pozadnje, znači za ovaj materijal nikakav stav ne postoji, nikakvog potpisa nema, morate pogledati materijal, znači minimum potpis, nisam formalista, može pečat da bude, ali pečat ne sme da stavi onaj koji treba da stavi. To je Boban Atanasković, protiv koga je podneta krivična prijava još 2011. godine za proneveru i neovlašćeno trošenje više od 1.000.000 evra, pare koje su pozajmljene iz PIO fonda. Tada se tadašnja skupština pobunila, poslodavci sazvali su vanrednu sednicu skupštine i na toj skupštini su razrešili Bobana Atanaskovića kao predsjednika Unije poslodavaca do tada, i on i nekoliko članova potpisnika su razrešeni, dobili urednu odluku, dokumente, nikad se nisu žalili, a su zato izlobirali kod prethodnog režima da zaustavi krivičnu prijavu i da je, evo vidite sad nove urgencije koje sam poslao nadležnom ministarstvu, koliko je moralo urgencija da se pošalje, da bi se izvuklo iz fioka gde su do sada držali kompletno odluke, zaključke, znači krivičnu prijavu, sama činjenica 1.000.000 evra, znate, a javnost je poznato šta je tadašnji predsjednik radio sa naftom gorima. Ja se izvinjam, gospodine Nikoliću, mogu samo da vas zamolim. To je sad sve u redu, rekli ste šta su problemi kod registracije, odnosno predstavnici Unije. Ako nije problem, pošto je tema problemi privrede iz ugla poslodavaca. Prelazimo na temu, predsjednice. Samo o tome, zbog toga što cilj je da izađemo sa nekim preporukama ministarstva. Slažem se potpuno sa vama, kao privrednik i kao poslanik. Znači, molim vas, jedan materijal kad se dostavi, mora da ima kao što je dostavljen potpredsjedniku vlade, kao što je dostavljen predsjedniku Srbije, kao što je dostavljen prvom potpredsjedniku Vučiću, on mora da ima potpis i pečat pozadi, slažete se svi sa mnom, kolege poslanice, pa i svi ostali. Taj pečat i potpis sme da stavi samo predsjednik Unije poslodavaca, kako to piše u statutu, akata, neću više na tu temu. Mislim, ovaj materijal, ankete, ja kao industrijalac u Srbiji punih 27 godina i od toga 12 godina u Nemačkoj, gde sam imao takođe svoju proizvodnu firmu, ne slažem se sa kojekakvim kritikama, anketama, ali mislim ankete, kritike koje kakve šarene priče bez potpisa neće rešiti probleme jadne, opustošene Srbije, koja punih 23 godine grca i sve dublje tone i tone. Mi smo kao Unija poslodavaca, znači legitimna Unija poslodavaca, legitimno izabranim rukovodstvom, dali na desetine predloga konkretno kako da pokrenemo srpsku privredu i ovim predlozima garantujemo da se u Srbiji za 3 do 4 godine svede nezaposlenost ispod 200 nezaposlenih, posebno mladih, koji željno čekaju da više od 10, 15 i 20 godina, nešto zbog sankcija, nešto zbog loših vođenih politika prethodnim godinama. Tako da, ja bih molio da ovaj materijal biće vam dostavljen, on je dostavljen istini za volju predsjedniku vlade, predsjedniku države i dostavljen je prvom potpredsjedniku najveće vladajuće stranke, gospodinu koji je prvi potpredsjednik vlade Srbije, da na razmatranje i usvajanje, a ja ću juče se razgovarao sa predsjednicom, biti slobodan. Znači, ovo su konkretni projekti urađeni u matematici, u svakoj cifri, kako, na koji način su radili, samo izvod iz projekata, gde normalno stoji ko je to radio, radila je Unija poslodavaca, upravni odbor koji po statutu mora i Skupština Unije poslodavaca Srbije je usvojila ovakav projekat i program, i kao takav program je validan i zaista, jer složite se sa mnom,
Pojedinac isto pišu, to je jako lepo, ali daleko veću snagu ima kad je tamo skupština na kojoj je učestvao preko 250 ljudi iz privrede direktno, praktičara, operatera i tako dalje. Tako da svaki predlog, kogod da ga predloži, ja ću ga i kao poslanik i kao član odbora vrlo rado podržati i pozdraviti, ali samo molim da se ovakvim stvarima ne služite. Vi koji ste dostavili materijal bez potpisa, bez pečata, ja ću vam podneti krivičnu prijavu već koliko sutra za lažno predstavljanje, jer to imam naredbu Skupštine koja me ovlastila i za to da zastupam i da predstavljam Uniju kao predsednik, jedino legitimno izabran predsednik Unije poslodavaca. Evo, to je moj predlog. Hvala vam, predsednice. Sledeći za reč se javio gospodin Marinković. Možete i sa mesta. Dobro, pošto su panelisti govorili, naravno, sa tog mesta, ja ću sa ovog, što bi se reklo, poslaničkog. Pa, naravno, prvenstveno koristim priliku da pozdravim ovu inicijativu, organizatore, Uniju poslodavaca i sve one koji prisustvuju danas u ovom skupu, predstavnike Ministarstva finansija, Privredne komore, nadležnih odbora, kolege iz struke i naravno moje uvažene kolege narodne poslanike. Ovo što je kandidovano su veoma ozbiljne teme i mislim da jedan dan ili nekoliko sati naravno nije dovoljno da bi na jedan relevantan način mogli da razgovaramo o nekim konkretnim predlozima i rešenjima. Mi smo imali dovoljno vremena za analizu koja nam je poslata, da možemo da damo i neke svoje sugestije i predloge i ja ću biti u tom nekom domenu veoma konkretan. I osloniću se i u stvari fokusiraću se na reformu radnog zakonodavstva, na predlog zakona o radu, naravno kao socijaldemokrata, govorit ću naravno i o prednostima, ali nekim manama koje smo mi kao stranka uočili kada su u pitanju ovi predlozi. Naime, ovaj koncept i ovi predlozi koji jesu konkretni, o kojima može stvarno relevantno da se diskutuje, a Unija poslodavaca, koliko znam, ima i svog predstavnika u radnoj grupi tripartitnoj koja je zadužena za donošenje, u stvari, predlog drafta ovog zakona. Govorit ću u tom nekom domenu da mi se čini da je ovaj koncept reforme zakona o radu dosta usklađen sa jednim neoliberalnim konceptom i naravno pokušat ću to da argumentujem. Nemojte zaboraviti da još uvek i u Evropskoj uniji i u mnogim razvijenim zemljama vlada ono što se zove u samom radnom zakonodavstvu u okviru industrijske demokratije, industrijskih odnosa, ono što su sindikati, ono što su u stvari radnici izborili za evo već dva veka njihove borbe za bolje radne uslove, za bolja radna prava, za ono što se zove socijalna tržišna privreda i naravno i što je veliki interes radnika, usklađivanje njihovih interesa sa interesima poslodavaca. Naš stav je da tu treba da dođe i do konsenzusa i do dogovora, ali u nekom domenu koji će postaviti jasan sistem i jasne uslove da može da dođe i do fleksibilizacije tržišta rada i radnog zakonodavstva, jer složit ćete se sa ovakvom situacijom koju sada imamo, bez pravne države u punom kapacitetu, bez tržišne privrede u punom kapacitetu, ne možemo baš govoriti o punoj fleksibilizaciji tržišta rada, zakona o radu, jer mi mislimo da će to i u Srbiji dovesti, u stvari već imamo to, do pojave jedne nove društvene klase koja se u Evropi, po najnovijim istraživanjima, nauci, praksi zove prekarijat, jedne klase koja u stvari zamenjuje onu klasu koja se do skora zvala srednja klasa, koja je imala donekle stabilnost radnog mesta, naravno da ne zagovaramo to u punom kapacitetu, jer u 21. veku, uslovima u kojima živimo, ne možemo govoriti o punoj stabilnosti radnog mesta, ali govorimo o potrebi i pravu da se usavršavaju, potrebi i pravu da im bude obezbeđena prekvalifikacija i dokvalifikacija ako se definiše da su višak
u nekom preduzeću, o pravu na kolektivno pregovaranje i zaključivanja kolektivnog ugovora u kompaniji, o pravu čak i na političko prezentovanje. Bojim se da ne stvorimo jednu takvu klasu ljudi koji su onako na fleksibilnom tržištu rada, bez ikakvih prava, bez stabilnosti, sa veoma niskim zaradama, ostavljeni samo sebi. I sada imamo upravo tu situaciju, vi ste ovde lepo naveli, imamo 280.000 ljudi koji su izgubili posao zbog ekonomske krize, ali mislim da je uzrok tome u stvari ovo čemu sam malo pre govorio, i vi ste lepo rekli o ovim osnovnim principima. Zbog lošeg poslovnog ambijenta, neuređene pravne države, i zato imamo problem. Ne, ovde vi kažete da se poveća ukoliko je radnik saglasan, da je moguće povećati radno vreme. Znači, nije u pitanju, u Francuskoj i u Nemačkoj recimo radna nedelja je smanjena. U Australiji imate gotovo zakonski rešeno da se petkom radi 4 sata. Zašto? Pa zato da bi ti radnici bili motivisaniji za taj ponedeljak kad dođu na posao. Znači, nije pitanje tu radnog vremena, mi postavljamo osnovno pitanje, to je pitanje produktivnosti, pitanje obrazovanja radne snage i na kraju pitanje motivisanosti. Ono što je osnovni problem, i mislim da vi kao poslodavci, prvo obraćam se poslodavcima, je problem u kojem niko vama ne smeta, ni država, ni javni sektor, ni bilo ko drugi, da motivišete vaše zaposlene. Znam da vas javni sektor može zakočiti, država, u pravljenju samog konkretnog ambijenta, da bi mogli da ostvarujete jednu politiku pune efikasnosti, efikasnosti i produktivnosti. Ali vi ovde kažete u predlogu, kažete da se omogući bolja, jednostavnija i savremenija komunikacija na relacija poslodavac zaposleni, kako bi poslodavci mogli efikasnije da organizuju rad u svojim preduzećima. Nemojte se ljutiti, ali niko poslodavcima ne brani da ostvaruju bolju komunikaciju, da upravljaju po savremenim principima participativnog modela menadžmenta, da obezbede radnicima uslove da budu informisani, da budu konsultovani, da saodlučuju u privatnim preduzećima, pa ćete onda imati možda bolju komunikaciju, možda ćete imati i motivisanije zaposlene. Ja ću gledati da skratim izlaganje. Naravno, ima ovde ima jako kvalitetnih predloga. Recimo da se ukine obaveza za isplatu otpremnina tehnološkim viškovima za sve vreme koje su oni radili. I to je po nama onako jedan dobar predlog. Imamo sada predlog da se prag za reprezentativnost sindikata kod poslodavca poveća na 30%. Od ukupnog broja zaposlenih kod tog poslodavca u cilju kvalitetnijeg i efikasnijeg odnosa na relaciji poslodavac-reprezentativni sindikat u preduzeću. Nije sporno. Ali ajde da povećate prag za utvrđivanje reprezentativnosti poslodavaca na 30% i na možda 40% ukupnog broja zaposlenih. To onda ne bi bilo sporno u uređenju te situacije koju svi ovde mi znamo da je jako loša po pitanju reprezentativnosti, da se prosto ne zna ko je reprezentativan, ko nije, da socijalno-ekonomski savet faktički predstavlja jedno amorfno telo koje ne funkcioniše, ali smatramo sa ugla socijaldemokratske opcije da je ovako ovo jedan ozbiljan udar. Ovo evropska i praksa razvijenih zemalja ne prepoznaje ovoliko veliki prag. I mislimo da je ovo već zadiranje u konvenciju 87, 98 Međunarodne organizacije rada koja definiše slobodno ovo organizovanje, jer ovo u stvari faktički bi dovodilo do toga da sindikati ne mogu da dopru do tog nekog praga koji je jako visok. Ovde govorite o nemogućnosti da poslodavci u praksi valjano stimulišu kvalitetne radnike, a sankcionišu nerad i štetu nastalu delovanjem nezainteresovanih i neproduktivnih radnika. Tako da smatram da i u tom nekom domenu nema nekih preporuka. Međutim, onome o čemu se vrlo slažem sa ovim predlozima je da je država odgovorna da napravi ambijent, da je država odgovorna da na svaki način pomogne, jer mi imamo samo vas kao poslodavce, nemamo druge. Imamo
I mi moramo zajednički da napravimo, i naravno to je stvar konsenzusa, i meni je jako žao, jer ovo je stvar i onih koji predstavljaju svet rada, što ovde nema sindikata koji bi na jedan isto način diskutovali o ovim temama, jer oni su prosto ljudi sa kojima vi treba da napravite dogovore i bez kojih ove reforme zakona o radu prosto ne mogu da uspeju. I čak i da mogu bez njih, nije dobro, jer naravno ne mogu se implementirati bez njihovog mišljenja i bez usaglašavanja sa njima. Drugo, moram i da primetim da su ovde predstavnici Privredne komore, Unije poslodavaca, naravno ministarstva, što je jako pohvalno, ali iako su pozvani, primećujem da nema predstavnika Saveta stranih investitora, Američke privredne komore, ima. Znači, svi su tu na spisku. Dobro. E onda u tom domenu lepo, pošto ih ima, da prosto kažem da se nikako ne možemo složiti sa tezom da država i da zakon o radu treba da obezbedi poslodavcima da lakše otpuštaju, da bi lakše zapošljavali. To je prosto jedna teza, da ne upotrebi možda neku težu reč koja prosto nema nikakvo utemeljenje ni u praksi, pošto ja dolazim iz privrede. Bitno je zakonsko rešenje, bitna su pravila igre, a fleksibilno tržište rada, nivo otpuštanja koji bi definisao da se tako radnici otpuštaju lako u ovom trenutku ekonomske krize, u ovom trenutku kad nam je svako, kada plaćamo za radna mesta, kada moramo da osmišljavamo mogućnosti da subvencionišemo direktne strane i domaće investitore da bi ovde zaposlili ljude, izvinjavam se, ne možemo nikako da se složimo sa time i naravno smatramo da je to u 21. veku u jednoj državi koja pledira da uđe u Evropsku uniju, koja je ratifikovala Evropsku socijalnu povelju, koja je ratifikovala konvencije Međunarodne organizacije rada, da je to prosto stvar o kojoj ne bi trebalo ni da se diskutuje. Zahvaljujem. Sledeći prijavljeni govornici su gospodin Boško Ristić, a zatim gospodin Vlada Ilić. Poštovana predsednice, dame i gospodo narodni poslanici, dragi učesnici u ovom panelu, ja smatram da je dobro i korisno da ovakva pitanja dođu pred Narodnu skupštinu, jer ovo je mesto gde treba raspravljati o svim društvenim pojavama koje predstavljaju osnov za uspostavljanje pravnih okvira, kako bi se odnosi u društvu bilo koje oblasti poboljšali. I mislim da ovde pre svega treba da poslanici shvate svoju ulogu narodnih predstavnika koji artikulišu interese pojedinih socijalnih grupa, pojedinih društvenih interesa i kroz našu borbu mišljenja, kroz zakonodavnu aktivnost, ali posebno kroz kontrolu rada izvršnih organa vlasti, mi treba da uspostavljamo bolji ambijent za privredno poslovanje. I sigurno da u ovim vašim dokumentima koje ste poslali Skupštini ima puno činjenica na koje parlament treba da obrati pažnje. Posebno, pošto sam ja pravnik po profesiji, uočavam primedbe na rad inspekcijskih organa, prekršajnih organa, problem sa primenom zakona, sa kaznenom politikom, kao ograničenjima ili stvaranjem neravnopravnog položaja privrednih subjekata u svom poslovanju. I ja mislim da su te primedbe opravdane. Ja sam se u svojoj praksi suočavao upravo sa nejednakom pravnom praksom, sa pritiscima na inspekcijske organe, posebno kada se radi o nekim preduzećima gde se pokušava politizovati odnos i čuvati socijalni mir, ali država je dužna da se bavi socijalnim pitanjima, a ne da to prebacuje pre svega na privatne poslodavce. Sigurno je da u državi u kojoj još postoji pitanje tranzicije, gde nije rešeno pitanje vlasništva, pitanje svojine, restitucije i svih drugih oblika ostvarenja prava koje su narušene u prošlosti, stvara se ambijent koji pre svega privatnim poslodavcima
stvara nejasnoću i nemogućnost procene izvesnosti. Tako da se upravljanje krizom u mnogim privrednim subjektima ovde javlja kao jedna otežavajuća okolnost. Ujedno to smanjuje konkurenciju jer su pre svega mnogi koji su zainteresovani za investiranje opterećeni nejasnoćom pravnih pravila koja će se primenjivati u okviru njihovog budućeg poslovanja. Sama država koja treba da stvori ambijent da svi budu jednaki u tom procesu privređivanja stvara nejednake uslove svojim ponašanjem. Pre svega, u postupku kontrole plaćanja javnih prihoda, privatni poslodavci nisu izjednačeni sa društvenim, odnosno državnim. Najveći dužnici u tim javnim fondovima, najveći dužnici javnih prihoda su upravo država, društvena preduzeća, preduzeća u restrukturiranju, kakve god oblike hoćete nekog društvenog ili državnog upliva, prosto da sada ne skrećem temu na tu stranu, to možete uočiti i videti da je pritisak upravo na one koji su uspešni. Ako imate nekolicinu uspešnih privrednika, njima se sjate sve vrste inspekcija, poreznici, kriminalna policija, poreska policija, kogod sve, samo da bi se izvuklo što više para i svi dokazuju svoju efikasnost u vršenju javnih ovlašćenja upravo ganjajući one uspešne privrednike u Srbiji. I mislim da je to jedna stvar koja je svima poznata i da u Srbiji nisu privrednici jednaki u odnosu na to gde posluju. S obzirom da su opštine, da imaju opštine razliku u tom indeksu humanog razvoja koji podrazumeva uslove života, financije, starosnu strukturu, kadrovsku strukturu, pismenost, opremljenost infrastrukturom i tako dalje, i da je ta razlika između 1 prema 15. Znači, 15 puta su neke opštine siromašnije i gori je život u njima u odnosu na one razvijene. E, da li je privredniku koji radi i živi u takvoj jednoj opštini, u takvoj sredini, bolje ili lošije u odnosu na one gde je platežna moć veća i gde postoji veći stepen ekonomskih aktivnosti? To je pitanje za sve nas, to je pitanje za državu i ja smatram da je država dužna da određenom podsticajnom politikom, poreskim olakšanjima i drugim vidovima saradnje između države i privrede, ne mešanjem u privredu, nego stvaranjem uslova da dođe do premeštanja privrednih subjekata u one nerazvijenije delove Srbije, gde bi oni našli svoj ekonomski interes i kako bi se obezbedilo i kroz izgradnju kadrova, obrazovanja radne snage, da se spreči demografsko pražnjenje najsiromašnijih opština, a da se dovedu investitori koji bi imali mogućnost da tu nađu radnu snagu ili da dovedu radnu snagu sa strane, a da im se to isplati. Država o tome mora da razmišlja. Dakle, mora da postoji dijalog između države, državnih institucija i onih koji se bave privredom. Ono što je još bitno, to je da, kad se pominje ovde trgovinski lanci i veliki uticaj trgovinskih lanaca, iza kojih stoji ogroman kapital, ali vrlo često i njihove domicilne države. To je razlika između trgovinskih lanaca koji postoje u Srbiji i onih koji dolaze ovde na naše tržište i u suštini menjaju tržišne uslove i stvaraju neravnopravne uslove na tržištu. Naši trgovinski lanci de facto nemaju podršku države i država ne stoji za njih. Pominjali ste Mercator, pominjali ste Ideju, iza njih stoji Hrvatska, stoji Slovenija. Njihovo spajanje ili preuzimanje akcija je praćeno na evropskom nivou, uključene su sve državne institucije, vlada je direktno imala upliv u to, prodaja akcija je bila u više navrata osujećena, zato što država štiti svoje interese kroz te lance, jer znaju da ulaskom velikih trgovinskih lanaca koji su pod uticajem domicilnih država, tih trgovinskih lanaca, oni ostvaruju uticaj i na tržište, ali i na politiku, znači na međudržavne odnose, ali i na unutrašnje političke odnose u Srbiji. Oni koji prate tokove novca, tokove kapitala, finansijsko tržište, znaju da je Srbija pod velikim pritiskom upravo finansijskog kapitala zbog ekstra profita, zbog nejasnoće u poslovanju finansijskog tržišta, zbog nedostatka regulative, ali isto tako i zbog toga što se ovde radi o poslovima koji vrlo često, ti finansijski poslovi nisu definisani posebnim zakonima,
već za njih važe opšti uslovi iz obligacionih odnosa ili građanskog prava, tako da svako to može tumači na način kako njemu odgovara u datoj situaciji. Međutim, i ti subjekti koji su učesnici na finansijskom tržištu nisu ni oni u najboljoj poziciji, zato što taj nedostatak propisa, nedostatak pravila, upravo stvara mogućnost za veliki pritisak i korupciju. Državni organi, kad im zatrebaju pare, oni uvek mogu da potegnu neki propis koji do tada nisu primenjivali i da kažu, e, vi, gospodo, kršite taj propis, sada će vama doći inspekcija, i onda počinju pritisci, kontrole i na kraju se to završi nagodbom za velika finansijska davanja po nekom poreskom osnovu. Dakle, to je nešto sa čime sam se ja i u praksi susretao i vidim da ne postoji jednakost postupanja u jednakim slučajima. Da ne bih dalje dužio, smatram da Srbija ima potencijale, žalosno je da mi kao društvo predstavljamo jedno nerazvijeno, ekonomski nedovoljno razvijeno društvo. To samo govori o tome da ne postoji svest da koristimo svoje resurse. Uspešne nacije se razlikuju od ovih neuspešnih zato što svoje resurse koriste na pravi način i sve svoje potencijale i svoju zakonodavnu aktivnost i sve ostale aktivnosti društvene stavljaju u funkciju društvenog razvoja. Mi imamo enormno propadanje naših prirodnih resursa i najveća disproporcija između postojanja privrednih resursa i privrednog razvoja je upravo u Srbiji. Najnerazvijenije opštine po pravilu imaju najbolje prirodne resurse koji se ne koriste. Ja ću dati primer biomase koja u Srbiji propadne godišnje u vrednosti od 4 milijarde evra, tako kažu neki procenitelji. Polovina te biomase je u šumama, druga polovina je na poljima, ovo što palimo sada kad prolazimo autoputem, pa nekad možda budete ispaljeni dok se krećete nekim putem. Znači, to propada, okvirni propisi su doneti, ali mi uopšte ne koristimo naše potencijale. Ako pogledate koliko para iz budžeta ide na dotiranje penzijskog fonda, otprilike godišnje se iz budžeta Srbije preli u penzijski fond za vrednost biomase koja nama istrune u državi Srbije. Kažu, nema investitora, nije tačno. Ja znam investitore koji su zainteresovani za ulaganje u energetski sistem Srbije, međutim, oni kažu da se veoma teško dolazi od dozvola, eto, ako biomase, to nije moguće dobiti korišćenje, iskorišćavanje u okvirima zakona, nego je to uvek na neku preporuku, podršku, političku, ovakvu, onakvu, i da se veoma teško komunicira sa Srbije šumama, da oni predstavljaju veliku prepreku da se ta biomasa organizovano koristi, da se napravi substitucija uvoza energenata i da se na taj način olakša, znači, pozicija Srbije, da se rastereti budžet, a rasterećenjem budžeta rasteretit ćete i privrednike od čijih naplata javnih prihoda želite da u stvari izdržavate i administraciju i da funkcioniše društvo. Vreme. Ja ću ovim završiti. Smatram da su ovakvi sastanci korisni. Vrlo rado bih učestvovao i u buduće u razgovorima. Želim da čujem šta muči privrednike Srbije, investitore, koji su to problemi na koje mi možemo da utičemo. Ali sigurno je da, evo, ovo je rečenica koju završavam, da ćemo u pregovorima sa Evropskom unijom jačati kontrolnu ulogu parlamenta. To znači da ćemo više uticaja imati na sve te inspekcijske organe koji sada, apsolutno kažem, nejasno je kom odboru pripadaju u smislu kontrole. Sada pitate ko je odbor nadležan i šta je učinio za kontrolu inspekcijskih organa, nećete dobiti odgovor. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Ristiću. Samo da podsjetim, prema članu 45, znači član odbora koji ima pravo u okviru načelnog pretresa da govori ukupno do 10 minuta. Ja sam dala okvirno 5 do 7, znajući da svi negde prekoračimo vreme, ali eto, ajde da se držimo. Ništa, izvinjam se. Gospodin Ilić je tražio reč. Ovo je jedna stara tema sa sličnim problemima. Pre nedelju dana sam se sreo sa jednim prijateljem koji je 12 godina proveo u Japanu. A priča je vrlo poučna. Tako smo pričali, pitao sam ga šta radi tamo, on kaže radi kod troje poslodavaca. Ujutro radi kao konobar, barmen, sprema hranu. Ujutro radi u jednom restoranu, maltene menzi, gde poslužuje hranu. Uveče radi u jednom hotelu na posluženju večere,
i onda posle toga radi u noćnom klubu kao barmen. Ja ga pitan kada odmaraš. To je prosto, barmen do 3 ujutru, a u 6 počinje. Znači spava između 3 i 6 i spava između 11 i 6 popodne. 12 godina. On kaže, okej mi je, nemam nikakav problem, čak nedeljom ponekad radi kao sveštenik, iako nije sveštenik, pošto u Japanu moda da se venčavaju po pravoslavnim običajima, on za 200 evra venčava Japanca. Ima, kupio neku odoru, Bibliju i to radi. Inače, da nije otišao u Japan, bio bi ovakoga po karakteru, znam, bio bi jedan Lezilebović, mamin sin, sigurno ne bi još uvek imao posao i ne bi radio ništa, ili bi tražio da ga zaposle u državne firme. Čak su mu Japanci rekli, pitali su ga, pošto nemaju pojma, jesu čuli za Srbiju, koji ste, vi radite najbolje na svetu, i ja sam ga pitao, pa zašto, zarađuje oko 250 do 300 evra dnevno. Sam ga pitao, pa što ne napustiš neki od tih posla, on kaže, pa ja kad god hoću da napustim, meni gazda da povišicu i svega više plaćaju. Još kažu da dovede neke naše, inače tamo ima sve više Brazilaca, Rumuna i tako dalje, Japanci su počeli da se kvare, omladina pod uticajem zapada, mode, brendova i tako dalje. To samo hoću da dam predstavu, nije loša paralela da se otvori ovaj problem koji imaju poslodavci u Srbiji. Inače, između ostalog, dolaze po pola sata do sat ranije na posao, tih pola sata koriste da sređuju mašine, čiste krug, brišu prozor i sve ostalo. Znači, to su Japanci, ali nisu oni zapoređeni sa nama. Govorim kako naš čovek tamo bude zvezda, a ovde bi bio prava katastrofa. Znači, imamo problem koji se tiče sistema. Sada opet ona opšta mesta. Nemamo tržište rada, nemamo. Nemamo sindikate, nemamo. Nemamo poslodavce unije, nemamo. Evo, i sami vidite, nemamo ni ozbiljan parlament, ni ozbiljnu državu. Mi imamo problem teškog komunističkog nasleđa, koje se sada reflektuje i sada kusamo tu čorbu koja je decenijama unazad spremana u različitim kuhinjama, ali kažem ono što niko nije rekao građanima Srbije, da smo počeli da živimo u kapitalizmu. Možda se to nama ne sviđa i građanima, ali je to istina. Za to smo se borili. Komunizam sada sa ove distancije deluje potpuno idilično, inače je bio katastrofa i on je doveo do ovako lošeg stanja. Setite se samo da je stotine hiljada ljudi penzionisano 90-ih i nakon 2000. godine bez ikakvog osnova ili sa vrlo mala osnova da bi se socijalno rešili viškovi. Sada nam je penzioni fond opterećen, imamo 1.700.000 penzionera kao i isti broj onih koji rade. Dakle, imamo potpuno nenormalne, paradoksalne situacije i ako mene pitate, i sve snage sam za liberalno radno zakonodavstvo, ne slažem se sa kolegom uopšte, nemoguće je da u jednoj državi gde državni službenici u javnom sektoru imaju 20% veće plate u odnosu na privatni sektor, tu od privatnog sektora nema ništa. I to će tako biti sve dok se to ne promeni. Pri ovome ja ne kažem da su plate u javnom sektoru velike i dobre i dovoljne, daleko od toga, ali je to nesrazmera koja je potpuno nedopustiva i koja narušava nepostojeće tržište rada, odnosno tržište rada ne može ni da zaživi. Struktura onih koji rade, potpuna katastrofa. Od 1.700.000 koliko je prijavljeno na ove fondove, 700.000 ili 600.000 radi u javnom sektoru. Oko 800.000 do 900.000 radi u privatnom sektoru za plate kod poslodavaca. To je ono najpoželjniji oblik koji mi hoćemo kao društvo, da najviše radi u tom statusu, da radi kod privatnika za platu. Ali je njih mnogo malo, dakle oko 800.000. Nešto 200-300.000 preduzetnika ima i ostalo je poljoprivreda, pomažući članovi domaćinstva, sveukupno 1.700.000 prijavljeno i imamo oko pola miliona možda rada na crno
i u sivoj zoni, što govori da imamo potpunu jednu tu katastrofu. Gledajte, 800.000 radi za platu, sve ostalo malte ne živi na državi koja rešava sve probleme tako što se uporno zadužuje i uporno beži od suočavanja sa onim što je neizbežno. Što kasnije, to gore, naravno. Kada se budemo suočili sa time da moramo da raskinemo sa onim što je praksa i kada političari prestanu da prave takve kompromise kao što i dan danas rade, neće nam biti bolje. Ja se ne ulagujem poslodavcima, ali zar nije nenormalno da jedan poslodavac kome je interes da ima zaposlene i koji od njih zarađuje i živi, evo, eksploatiše ih, što bi rekao Marks. Pa ko je lud da otpusti dobrog radnika, ono komu donosi novac? Niko nije lud. Nijedan poslodavac neće da otpusti dobro. Evo primjer ovog mog prijatelja u Japanu, koji je i hteo da napusti jedan od tri posla, pa mu gazda kaže, molim te nemoj, evo ti veća plata. Mislim da tako razmišljaju i naši poslodavci. Nažalost, naravno, vreme je kratko, neću ja da oduzimam, ja sam samo hteo načelno da otvorim temu da je, šta je rešenje. Rešenje u obrazovnom sistemu, još jedan paradoks postoji. Stalno pričamo, ja to često časam i u parlamentu rekao, imamo mnogo nezaposlenih, kažu 600-700 hiljada, realno je negde oko 600 hiljada ljudi koji su spremni da u ovom trenutku počnu da rade i traže posao. Ali je tragedija što iako bismo otvorili 600 hiljada radnih mesta, odmah danas ujutro svega 150 hiljada ljudi bi se zaposlilo. Znači 450 hiljada ljudi koji traže posao i kojima treba posao, neće se nikada zaposliti. To je tragična istina i posledica katastrofalnog obrazovnog sistema koji imamo i imamo tu lošu strukturu radne snage. Odnosno, oni posjeduju znanja, veštine i zanimanja koja nikome ne trebaju. I jedini način da njih zaposlimo jeste da ih uguramo negde u javni sektor, da naravno ne rade ništa. Pa mi imamo i jezičke probleme kad je u pitanju rad. Mi nikad ne kažemo da smo zaradili platu ili da smo zaradili novac. Mi tražimo i dobijemo. I kaže se, dobija se plata. Niko nije rekao, zaradila se plata. To je vrlo važno, to deluje sada. Znači, mi imamo ozbiljan problem uopšte u percepciji i u shvatanju šta i kakav odnos prema radu moramo da imamo i šta i kako država mora da rešava probleme kada je u pitanju rad. Dakle, da zaključim i da ne dužim mnogo. Bez ikakvog odlaganja, najliberalniji mogući zakon o radu, koji podrazumeva lako otpuštanje i lako primanje. Ne zato što treba biti surov prema ljudima, nego zato što je to u interesu ljudi. Svaka zemlja, to je pokazala statistika, ko se bavi time, ja sam se bavio. Svaka zemlja koja ima liberalno radno zakonodavstvo ima najniže stope nezaposlenih. To je dokazano, znači nema izuzetaka. Liberalno radno zakonodavstvo, niske stope, to je pravilo. Rigidno radno zakonodavstvo, visoke stope, iz prostog razloga, jer poslodavci neće po tim uslovima da zaposle. Naravno, postoji još čitav drugih niz mera, o kojima sada ne mogu da pričam. Poresko opterećenje da zarade jeste veliko, treba razmišljati o tome da se smanji, ja sam pristalica da se smanji i siguran sam da prihodi neće opasti, jer će se sigurno legalizovati deo onih koji rade na crno, više će da se zaposli ljudi. Treba biti hrabar kad je u pitanju politika, ono što političare muči, ja to znam, jeste popularnost i sve što je dobro na dugi rok i za državu i za građane, je inače vrlo loše za političare na kratak rok. I taj paradoks između dugog i kratkog roka, koja je najviše ekonomska kategorija, je opasan za političare, jer političari su svesni da bi došli do pravih rezultata, a svi nedvosmisleno znaju šta je, ne smiju da se usude iz prostog razloga, jer neće stići to da urade zato što će platiti cenu na izborima. Eto, hvala za početak. Zahvaljujem gospodine Iliću. Gospođa Slavica Savić se javila za reč.
Ja ne bih prvo bila isključiva, jer isključivost s jedne strane rađa isključivost na drugoj strani. Pa da ne kažem da se u potpunosti ne slažem sa kolegom Ilićem, ali mislim da je vrlo isključiv i u tom smislu ne mogu podržati mnogo što je rekao. A osnovno što bih sada rekla, možda nije dobro što govorimo mi i prvo mi, jer ovakav sastanak koji je prava stvar sa Odborom za privredu i regionalni razvoj treba da da rezultate u smislu da mi čujemo one ljude koji su želeli da nam predoče, da razgovaraju sa nama, da predlože i da ponude neka rešenja. Ja neću polemisati sa stavovima. Sa stavovima se prosto ne polemiše. Meni je žao što prvi govornik nije imao dovoljno vremena. Čini mi se, imalo je zanimljivih stvari koje smo mogli čuti, kad su u pitanju skriveni nameti, odnos neto bruta plata i nekoliko još stvari koje sam ja primetila, a vrlo bi me interesovalo. Naravno da ćemo, i dobili smo i ranije i sada, i pogledati sve ono što je u pisanom obliku i to nam vrlo može koristiti u daljim našim aktivnostima, jer dozvolite, pogotovo o zakonu o radu, naravno, govori se i sa privrednicima, ali govorit će se i sa sindikatima i sa svim drugim zainteresovanim. Zato je dobro da mi kao narodni poslanici čujemo što više vaših mišljenja, ne samo po tom zakonu, nego i po drugim. Recimo, siva ekonomija, koja je katastrofa u našoj zemlji, ali koja siva ekonomija? Promet roba, neprijavljeni radnici, jer svi govore o penzionom osiguranju, o fondu, kako on propada, a niko ne kaže zbog čega. To nije samo zbog te sive ekonomije kad su doprinosi u pitanju, nego niz stvari ima koje dotiču taj ovaj fond, ali ja bih se dotakla i one unutrašnje sive ekonomije u okviru jednog privrednog društva, a to je isplata zarade u kešu, a drugi deo zarade preko računa. Kad se govori o sivoj ekonomiji, to niko ne pominje. E, tu sad dolazi ono o čemu govore privrednici, ne priznaju naravno to, ali govore zbog čega ne mogu da funkcionišu. E, to su one stvari koje dotiču nadležno ministarstvo i naš Odbor za privredu, i bilo je prošlih zapravo dana puno razgovora sa predstavnicima Unije poslodavaca po različitim zakonima. Ja sam konkretno učestvovala u nekim razgovorima i mislim da su to prave stvari. Bez ikakve isključivosti, prosto sa ovakvim konkretnim materijalima gde može i putem, da li je to tabela, da li je to istraživanje, da se tačno vidi kako stvari stoje. U tom smislu ja apsolutno podržavam sve ovo, odlični su materijali, sa dosta toga se slažem, ima sa nekim stvarima gde bih polemisala, ali prosto sa stavovima ne želim da polemišem i u svakom slučaju mislim da će nam koristiti u narednom periodu kad budu neki zakoni, a tiču se svega ovoga, dolazili na dnevni red, i u tom smislu bar ona poslanička grupa koju ja pripadam bit će slobodna i da vam se obrati i potraži razjašnjenja i možda ponovo razgovara na neku od ovih tema. Hvala. Zahvaljujem se. Da li se još neko od članova odbora? Samo se predstavite, izvinjavam. Branka Karavidić, članica odbora. Ja sam imala nameru da... Izvinjavam se, gospođo Savić, isključite mikrofon, jel ne možemo... Nisam znala da će moje kolege toliko dugo govoriti. Ja ću samo ukratko da predstavim kako ja shvatam sve ovo. Odlična je inicijativa Unije poslodavaca da sve svoje probleme iznese parlamentu. Ja sam ovo shvatila kao sublimaciju svega onoga što njih muči i kao predloge izmena nekih zakona koje ćemo verovatno mi na jesen ili možda do godine
imati na dnevnom redu. Tada će svaka poslanička grupa imati mogućnosti da iskaže svoje stavove po pitanju liberalnog kapitalizma, socijaldemokratskih stavova i tako. Ali imam jednu primedbu na pozvane učesnike u diskusiji. Mislim da je bilo potrebno da ovom našem sastanku prisustvuju i predstavnici sindikata, a tiče se upravo predloženih izmena Zakona o radu, odnosno inicijative za izmene Zakona o radu. Zatim mislim da je bilo potrebno pozvati nekog iz stalne konferencije gradova i opština. Pri čitanju ovog materijala ja sam videla da se predlaže smanjenje fiskalnog opterećenja zarada, pa se to tiče i lokalnih uprava koje su već usvajanjem nekih poreskih zakona došle u situaciju da im je prihod budžeta manji. Inače, svaka od ovih tema ima neke svoje pozitivne i neke negativne mislim konotacije, ali ne bi ja ulazila sad u detalje. Ja se kao i koleginica, prethodna govornica, slažem da je rak rana naše privrede upravo siva ekonomija. Tu bi mi kao društvo trebali da poradimo na tome daleko više, obzirom da je cifra od 40% zaista prosto neverovatna. Što se tiče propisa iz oblasti trgovine i inspekcije, mislim da nam je inspekcija jako loša i mislim da bi tu takođe morali da izvršimo izmenu zakonskih propisa. Inače, pozdravljam ovaj skup i nadam se da je ovo samo prvi korak ka nekoj inicijativi predloga zakonskih rešenja po svim ovim problemima. Hvala. Zahvaljujem se. Htela bih samo da odgovorim na ovaj deo koji se odnosi na pozivanje članova, odnosno predsednika sindikata na ovaj sastanak. Uopšte, definisanje teme na osnovu inicijative Unije poslodavaca bilo je u konceptu da posmatramo izazove sa stanovišta poslodavaca. Smo mi imali jedno javno slušanje na osnovu inicijative sindikata koje je bilo prošle godine u decembru. To je s jedne strane. S druge strane, Zakon o radu, o kome se dosta priča, uopšte još nije ušao ni u javno slušanje. Znači, nije ušao, izvinjam se, na javnu raspravu, tako da ni ministarstvo nije uradilo taj prvi draft. I mi sada jednostavno pokušavamo da sve relevantne subjekte koji imaju određene inicijative sa svog aspekta da saslušamo. U nadležnosti ovog odbora jeste Unija poslodavaca, ali isto tako u nadležnosti sindikata je pre svega negde Odbor za rad i socijalna pitanja, tako da smo hteli da pustimo da prvo naše kolege isto ovako odrade određenu vrstu otvorenih sednica, odnosno nešto više možda kao javno slušanje, pa možda čak i zajednički kao dva, tri odbora da držimo, jer to će se tek znači, raspravljati o tome na jedan konstruktivan način, ali ono što je nama bitno sa stanovišta Odbora za privredu je znači, da čujemo prvo glas onih koji su poslodavci. Sa sindikatima mi već imamo na neki način komunikaciju i planiramo kada će taj termin biti da držimo zajednički sastanak, ali je vlada ta koja treba pre svega da obezbedi taj tripartitni sastanak, znači sindikati, poslodavci, odnosno privreda i vlada, pa tek onda kada budemo imali u stvari predlog zakona, kada dođe u Skupštinu, mi onda možemo da krenemo da razgovaramo o tome na ovakav način, znači kada budemo znali o čemu pričamo, koji su konkretni predlozi zakona o radu. Ovo su sve dobre preporuke i zaključci koji budu izašli će izaći u vidu preporuka koje ćemo mi nadležnim ministarstvima poslati. Znači poslaćemo i Ministarstvu privrede i finansija i Ministarstvo za rad i socijalna pitanja i Ministarstvo trgovine i Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Tako da, ako još neko od članova odbora možda ima neke preporuke u vidu određenih zapažanja ili se javlja za reč, evo, izvolite samo predstavite se. Problem.
Jelena Bojović iz NALED-a. Najpre da kažem da ovde NALED predstavlja inače i 80 opština članica, tako da to što nije stalna konferencija trenutno ovde, mislim da imamo i neku reprezentativnost sa druge strane i lokalnih samouprava. Ono što stvarno moram da kažem, evo, mi ovde možda malo neformalno između sebe komentarišemo, ali predstavnici MCM-a i USAID-a ovde, jeste, mislim, nismo sigurni da ovde postoje zaključci uopšte. Mislim, vi pričate o nekim zaključcima koji će se uputiti. Ono što je nama sad stvarno jako bitno jeste, postoje tri teme. Jedna je, znači, trgovina i inspekcije. Dakle, podržavate stavove poslodavaca, ne podržavate, treba vam više informacija, koja vrsta informacija vam treba, šta ćete dalje doraditi, jedno. Dva, porezi doprinosi na zarade, problem koji poslodavci stalno ističu, podržavate, ne podržavate, hoćete više informacije ili ne, šta vam je potrebno, dodatno na informaciji, šta ćete doraditi po tom pitanju. I treće, zakon o radu, pričate o nekom javnom slušanju nacrta, nacrt ne postoji, pitanje nije otvoreno. Jako je bitno da sada kažete podržavate ili ne podržavate, fleksibilnije ili ne, ovde postoje različiti stavovi, mislim, odbor se, ne, to je u redu, mislim, nije usaglasio, ali mislim da je to sledeći korak. Znači, šta vam je potrebno dodatno od informacija koje mi kao predstavnici i privrede i lokalnih samouprava imamo i možemo da vam dostavimo u različitim formama, pismeno ili direktno sa svakim od vas da porazgovaramo i vidimo šta je neki naredni korak, odnosno šta je stav odbora i kako će odbor dalje da pomogne da se ova pitanja razreše. Eto, to je pitanje. Zahvaljujem se. Da li se još neko od članova odbora javlja? Ova sva pitanja koje ste rekli, znači, otprilike mi ne možemo sada da vam kažemo da podržavamo ili ne podržavamo, jer mi nemamo konkretne predloge, nemamo formulisane tačke dnevnog reda u konkretnoj formulaciji da bi se mi izjašnjavali o tome. To je jedno. Drugo, mi nemamo ni konkretan predlog zakona o radu. Znači, mi samo ono što čujemo od svih zainteresovanih subjekata koje su ideje, preporuke, ministarstva, jednostavno čujemo kako će to izgledati, ali mi nemamo konačan predlog. Znači, odbori se izjašnjavaju onoga trenutka kada vlada usvoji predlog zakona, da su zakon nov ili izmene i dopune koji ulaze u skupštinsku proceduru. Odbori raspravljaju o takvim zakonima u načelu i u pojedinostima po amandmanima. I tada se glasa o tome i usaglašava. Naravno da kao političke stranke svako od nas ima različita gledišta po različitim pitanjima, jer je to sasvim normalno, jer zastupamo određene grupe ljudi koje imaju određena politička uverenja i ideje kako određene teme izgledaju. Primjera, socijaldemokratska partija, ona zastupa određenu vrstu veće podrške socijalnim kategorijama. PUPS kao stranka koja predsedava odborom za rad i socijalna pitanja danas nije prisutna tu, ali sigurno da ona ima drugačiji stav po pitanju zakona o radu od drugih stranaka i od, recimo, Unije poslodavaca. I tu će biti verovatno tog dijaloga o kome pričamo i koji će ići kroz javnost pre nego što dođe u skupštinsku proceduru. O tome se i radi. Dakle, hoćete kažete da odbor u ovom trenutku ne može ništa da uradi dok ne dobite predloge zakona? Ne. Znači, mi možemo samo na osnovu ovoga, ove sednice, ovog slušanja ili ovako otvorene, održane sednice sa Unijom poslodavaca, da damo kompletan stenogram ove sednice u vidu preporuka ministarstvu šta treba sve da uzmu u obzir kada budu radili određena zakonska rešenja. Tako da je nama od velike važnosti to što smo dobili kao materijal, jer danas, sutra, kad uđemo u skupštinsku proceduru, materijal, svako od nas može određene stvari da popravlja, možda malo, možda puno, kada dođe do konsenzusa unutar političkih dogovaranja odbora, možda možemo da izglasamo određene izmene i dopune. To hoću da vam kažem. Znači, nama je dragocena svaka inicijativa za držanje odbora, za tema, za materijale koje dobijemo, ankete svih relevantnih subjekata. Tako da i vaša, ako imate određene informacije po pitanju 72 opštine iz lokalnih samouprava, šta je to kako one vide svoje pitanje u privredi, u određenom delu koji se odnosi i na zakon o radu, i na plate, i na trgovine, i na zarade u privredi, koje sigurno da postoje, mislim, razlike koje su, eto, čuli smo čak po regionalnom nekom principu, odnose 1:15. Tako da je to nešto što bi nama bilo od značaja kao vaši predlozi, kako to da te probleme prevazilazimo na jedan konstruktivan način. Eto.
Da li se još neko javlja? Izvolite, gospodin Stojanović. Pa, ja bih htio da se vratim. Osnovna tačka mog izlaganja jeste bila da u pravilu imamo dobre namere kada se prave zakonska rešenja pravila. Ali nemamo prostudirani do kraja i onda dobijemo vrlo, vrlo negativne konsekvence svega toga. Ja sam kada recimo čuo sam gospodin poslanik iz pretpostavljam Socijaldemokratske partije. Ta logika gledanja je apsolutno prihvatljiva za svakog normalnog čovjeka i za svakog koji ima neki osjećaj prema svemu. Međutim, ako sada trenutno pogledate našu situaciju, recimo nezaposlenost do 5% je neka nezaposlenost koja je u suštini poželjna. Ona dovodi do, tako da kažem, do neke higijene sistema. Od 5 do 10% se pali žuto svetlo. Od 10 do 20% se crveno svetlo. Posle 20% više je mrak. Od prilike zamislite da čovjek ima perforaciju slepog creva. Čvinjamo, morate razrezati to. Morate napraviti operaciju. 15 dana će biti u komi, boleće ga sve živo da bi izašlo. Mojim se da mi nismo sad u poziciji da gledamo šta je pošteno, nego šta je efikasno. Ja vam kažem, ja zapošljam recimo 1000 ljudi. Za zadnjih 20 godina imali smo 3 radna spora, od 3 radna spora, 2 smo dobili, 1 nismo. Sve moje kolege s koje ja znam, s kojima, naravno, pa ste imate poslodavaca normalnih i oni nenormalni. I ovo što ste vi rekli, uglavnom kod preduzetnika je taj dio isplate. Kod ozbiljnih poslodavaca se to u principu ne radi. Mi moramo stvarati te normalne poslodavce koji trebaju te radnike, kao što je rekao gospodin, znači koji hoće da rade, znači nije naš cilj da oni rade 3 posla. Naš je cilj da oni imaju svoje privatno radno vreme, da bi došli odmorni na posao, da bi obavili svoj posao, da bi bili zadovoljni svojim životom. Jer jedino to je način. Međutim, u ovom momentu, vidite, taj zakon o radnim odnosima. Vi ste rekli da je siva ekonomija glavni problem. Nije, glavni problem su zakone. Ako zakone nisu dobre, oni dovode do svih ostalih stvari. I tu je stvar parlamenta. Znači, moraju biti dobro prostudirani zakoni, moraju biti promenjeni zakoni da bi bili poticajni. Možda u prvom momentu moraju biti surovi, kada spustimo tu nezaposlenost, recimo ispod 15%, kada počne da radi tržište rada realno, jer gledajte, kada imate 25% nezaposlenih, tu radnici nemaju pravo. Sad ja pričam ovde, nadam se da... To je realno da nemaju pravo. Kada dođete ispod 15%, radnička prava se počinju buditi. Ispod 10% sva radnička prava funkcionišu. Znači, cilj nam treba biti da se spusti nezaposlenost i onda ćemo dobiti. I opet kaže, nama je cilj zadovoljni radnik, jer to je bolje za sve. Hvala. Zahvaljujem se. Da li se još neko javio za reč? Izvolite. Da se predstavim, prvo Andreja Brkić iz Unije poslodavaca. Mnogo mi je drago što smo ovde i što je ova inicijativa krenula na ovaj način. Zahvaljujemo se odboru i uopšte narodnim poslanicima i svima ostalima. Definitivno ovde se vidi da je nešto prvi put ova vlada i uopšte ovaj parlament, znači, ima želju da čuje poslodavce, što je velika stvar u odnosu na ranije. Mislim da kako sam ja razumeo i šta ste vi kao predsedavajući rekli, da mi, ajde kažem, spolja, Unija poslodavaca, svi ostali drugi relevantni činioci, USAID i ostalo, koji su, treba negde otprilike da se sastajemo i da dođemo do nekih zajedničkih ciljeva i nekih zajedničkih zaključaka, koje ćemo naravno predstaviti vama, znači, u Skupštini, jer tu je mesto gde će se donositi zakon i tu će dolaziti do promena i ostalih stvari. S ovim izlaganjem svih u vašem odboru, mi smo to shvatili da vi definitivno prepoznajete probleme i da ono što je rekao poslanik Ilić, da definitivno mora da se promeni situacija, mora da se preseče, mora da počne da se država okrene, kako bi to rekao, znači, prema poslodavcima. Evo, mi smo i ovu anketu pravili, znači, negde otprilike oko 25 dana, pored normalnih odsustvovanja i ostalo, 25 dana godišnje odsustvuje radnik sa radnog mesta, to je na nivou, znači, prijavljivanja, da li u nekim drugim službama, da li vođenje deteta kod lekara i tako dalje i tako dalje, znači, problem je što su više, u stvari, poslanika pomenuli taj neki
zaostala priča iz komunizma i socijalizma gde ništa nije bilo prilagođeno, znači, poslodavcima. I moramo uopšte malo sistem da prilagodimo poslodavcima i da, a ono što sve vreme se priča i što ja mogu da potvrdim kao poslodavac, nikada nisam otpustio, znači, ili sam imao problem sa dobrim radnikom, imao sam uvek problem sa lošim radnikom. Zahvaljujem se. Zahvaljujem se. Gospodin Vlatko Sekulović se javio, trebao je da bude pre prethodnog govornika ispred Udruženja italijanskih privrednika Srbije. Dobar dan. Hvala na reči, gospođo predsedavajući. Ja bih želeo ispred Konfindustrije Srbije pre svega da pohvalim ovaj rad Unije poslodavaca, bez obzira na okolnosti u kojima radi sama Unija, jer čini mi se da je ovaj materijal koji je ovde izrađen dosta unosi činjenice i statistika u ono što je neka naša realnost. I ja se nadam da će ovakvih istraživanja biti još i više u budućnosti i da će ona biti možda čak i obuhvatnija u smislu uzoraka koji se koriste kako bi došli do nekih preciznijih podataka. A takođe želim da zahvalim i odboru nadležnom Skupštine Republike Srbije vezano za ovu priliku. Naravno, italijanski poslodavci u Srbiji nemaju mogućnosti direktno da učestvuju, ali evo, zahvaljujući Uniji poslodavaca, bi neke stavove jednostavno izneli. Ja se ne bi toliko opterećivao time šta će biti konkretni zaključci sa ovoga sastanka, bez obzira što su prethodnici govorili. Mislim, priroda rada parlamenta je takva da ona zahteva neku svoju proceduru, neko elaboriranje tih zaključaka, ali bih hteo da plediram pre svega na stvaranje jednog konsenzusa, jedne svesti i u parlamentu oko toga u kakvi se situacija ova zemlja nalazi. Mi smo stanovnici jedne, u suštini, siromašne i male zemlje, koja po broju stanovnika postaje sve manje i manja iz godine u godinu. I situacija je u privredi pre svega prouzrokovana onim slomom koji se desio 90-ih godina i mi dan danas se borimo sa posledicama toga sloma. Navešću samo jedan primer. Svetska ekonomska kriza koja je pogodila sve 2009. godine dovela je do pada brutodruštvenog proizvoda ili industrijske proizvodnje od nekoliko procenata u zavisnosti od zemlje do zemlje. Na svetskom nivou, ja mislim, je bilo nekih 4%. Srbija je doživjela u periodu 1991. do 1993. pad od preko 50% u smislu brutodruštvenog proizvoda, u smislu industrijske proizvodnje i ona se dan danas nije oporavila od toga. I pitanje je kako se oporaviti, tu lakih rešenja nema, niti može biti, meni se čini, nekih isključivih stavova, ali s druge strane potrebna je društvena svest u kojoj je jedna jednostavna činjenica. Nije svet rada, kako ga zovu, ili sindikati, ti koji stvaraju radna mesta. Radna mesta stvara ili država, ako govorimo o nekom socijalističkom uređenju, ili to stvaraju privatnici. Trećega jednostavno nema. Može biti neka kombinacija te dve stvari, ali to su, radnici ne stvaraju radna mesta. Poslodavci stvaraju radna mesta, privatnici stvaraju radna mesta. Moj je neki utisak da još uvek je taj balans u Srbiji pomeren i dalje zbog tog nasleđa, možda iz prošlosti, više ka radnicima i tom svetu rada, kako ga zove. Međutim, takva jedna pozicija mislim da bi bila kontraproduktivna i po same radnike u suštini. Jer rak rana ovog društva nije siva ekonomija. Ja se nadam da čak siva ekonomija ima i više od onoga što se registruje. Iz kog razloga? Pa paradoksalno je zato što privreda sa ovakvom stopom nezaposlenosti, odnosno društvo sa ovakvom stopom nezaposlenosti je osuđena u vrlo kratkom roku da se raspadne. Znači, ja se nadam da je ima više i da u stvari pravi broj nezaposlenih jeste manji. Da i one koje statistika zvanično registruje kao nezaposleni ipak imaju nekakve prihode. Drugo je sada pitanje kako uvesti sve to u tokove. Tu Italija ima nekih iskustava. Ja moram da kažem da Italija, jedan od ogromnih problema koje ona ima, da se suoči sa posledicama svetske ekonomske krize i krize u Evropskoj uniji, jeste ta što ne uspeva da stvori konsenzus oko toga kako krenuti napred. Nivo stečenih socijalnih prava koja su se ostvarila tokom 70. i 80. godina, jednostavno u 21. veku,
takva je situacija, to više jednostavno nije moguće. Neke zemlje su to razumele, Nemačka, koja je čak sa jednom socijaldemokratskom vladom sprovela te reforme, tada je premijer bio Šreder, Italija to ne uspeva da sprovede i stalno postoje tenzije na relaciji sindikati i poslodavci. Rezultat toga je da je Italija jedna od zemalja koja konstantno beleži pad brutodruštvenog proizvoda i industrijske proizvodnje. Na našu sreću, u toj nesreći, jeste da italijanski privrednici, kada su suočeni sa pitanjem sopstvenog opstanka, se opredeljuju i za Srbiju kao jednu od destinacija koja je blizu, koja ima relativno povoljnije uslove poslovanja u odnosu na Italiju, u smislu pre svega cene radne snage, i zato dolaze ovam. Ali mi, iskreno govoreći, ja kao stanovnik i državljanin Srbije, mislim da se ne možemo osloniti samo na Italijane. Niti moramo raditi dosta toga na privlačenju stranih investicija i otvaranju radnih mesta, a i podržati domaće poslodavce. Jedan od poslanika je ranije govorio da jednu od parola koju, ja mislim, jedan od predsednika Srbije lansirao, da zaštita radnih mesta znači pre svega zaštita postojećih radnih mesta. Mislim da je to bila katastrofalna jedna poruka po Srbiju, uopšte po sistem odnosa između rada i kapitala, odnosno poslodavaca i radnika, jer je to značilo da po svaku cenu, bez obzira ukoliko to radno mesto nije ekonomski opravdano, mi ćemo ga štititi i neće moći da dođe do otpuštanja radnika. Mislim da je taj pristup pogrešan, mislim da je pristup koji je, čini mi se, pokušao da se imitira tada na jedan pogrešan način, pravi pristup bio onaj koji su neke druge zemlje propagirale, a to je zaštita radnih mesta se posmatra ukupnom bruto zbiru. Znači, cilj mora biti da se broj novootvorenih radnih mesta povećava i da on bude uvek veći od broja zatvorenih radnih mesta. Da bi tako nešto postigli, mislim da je ipak neophodno određene reforme. Mislim da treba da imamo hrabrosti kao društvo, a pre svega i poslanici, da krenu tim putem, da ne idu tim putem kojim ide Italija, koja se muči jednostavno sama sa sobom, nego da ovo društvo učini jednim fleksibilnijim sistemom, nazovimo ga liberalnijim, a možemo ga nazvati i sa manje birokratije, na primjer, kako bi se postigao taj osnovni cilj, a to je otvaranje što većeg broja radnih mesta u ovoj zemlji. Hvala. Zahvaljujem se. Član odbora, gospodin Zoran Pralić, tražio reč. Evo ovako, ja bih malo da vam se obratim, ali mislim da smo krenuli malo nakaradno i ne nekom hronologijom koja treba da bude ovde i zašto smo ovde. Posle predstavljanja trebalo je direktno odgovoriti na sva ova pitanja, a oni koji su pozvani, oni treba da odgovaraju da li mi možemo da smanjimo poreze i doprinose sa 60 na 40%, u stvari da se bavimo materijalom koji ste nam dostavili. Mi ove materijale imamo, imamo ih već godinama. Nije stvar da smo mi danas ovde čuli nešto novo, mi se ovde ponavljamo kao da smo u nekom času u srednjoj školi. Problem je bio što niko nije ranije hteo da nas čuje, sasluša, uvaži i da se na neki način sprovodi ono što smo mi zahtevali već godinama unazad. Znači, ništa epohalnog nema ni u jednom ovom tekstu, ni ove tekstove svi imamo već odavno. Problem je kako da realizujemo sve ovo. Ja bih zamolio da, evo, taj tekst je trebao od gospodina Ljubića, pa nadalje, oni da nam komentarišu danas, oni da nam daju odgovore, ne mi kao članovi odbora da pričamo ovde o svojim stavovima, nego da čujemo odmah bazično o čemu se radi, da čujemo da li postoje odgovori, zašto ne postoje, koji bi mogli biti i koji su to pravci ka kojima bi mi težili zajedno ka unapređenju svih naših ciljeva. Uopšte je nebitno šta mi članovi odbora na kraju mislimo. Bitno je da zajedno sa onima koji su izvršna vlast donesemo zaključke koje možemo da sprovedemo, a onda ćemo mi lako ovde u Skupštini da verifikujemo sve ono što možemo da dogovorimo. Evo ovde kažemo sa 60 na 40%, ali tako, doprinose. Daću vam banalan primer, neću dugo pričati, a onda ćemo reći da ako bi povećali PDV
za 2%, svega bi mogli 5% da oborimo, što gospodin Ljubić zna, ali tako, poreze i doprinose, pa onda kažemo Srbija je u ovakvoj situaciji, pa onda shvatimo da je to nemoguća misija. Znači, mi moramo da se opredelimo šta je sada ono što je relevantno, šta je moguće, šta je nemoguće. Pola Srbije nema inspekciju, to svi znamo, ne možemo da idemo u Leskovac, ne može inspekcija da idemo u Ranje, tamo su lični dohodci od 8 do 10.000 dinara, tamo poreska uprava nije išla već godinama, jedno 5 godina od 2008. Poreska uprava se bavi Beogradom i Vojvodinom i tu malo oko Beograda, ali tako, gospodine Ljubiću, jeste, tako je. Ajmo da pričamo šta su činjenice, ajmo da vidimo šta stvarno možemo. Ovo je, kao da sam došao, kažem, ponovit ću još jednom, srednja škola, čas, pa mi sad ovde nešto učimo, nešto slušamo, pa nešto trebamo da upamtimo. Znači, ovo nisu podaci koje ne znamo, ovo su svi podaci koje znamo, samo trebamo da napravimo neki plan, modalitet, pa da krenete granski, da kažete, znate, u trgovini, pa zaista ne možemo više, mora da bude taj neki socijalni program, ili to je 1000-1200 dinara, po porodici, toliko košta razlika cene ulja, osnovnih životnih namirnica, potrošačke korpe, ali da proizvođači mogu da slobodno formiraju cenu i da ne trpi i tu proizvodnju. Onda dovedemo i ugrozimo i te firme, a onda ugrozimo i male trgovce kojima je 60-70% prometa upravo bili proizvodi koji su bili održani, redukovani sa ograničenom maržom. Pa kažemo, znate šta, pa ne možemo tri puta da naplaćamo baštu nekom restoranu, kad radi bašta, ne radi restoran unutra, pa on je tri puta povećao promet. Znači, on ima dodatne izdatke. A ako ne plati tu baštu, njemu niko ući neće. Pa onda imamo, recimo, kada su sede, crtaju tamo kakav će Bulevar Revolucije da izgleda, pa slučajno zaborave koji su restorani u Bulevaru Revolucije, pa tu skinu bašte, stave taksi stanice, pa je to onda nova muka, to sede u kancelariji, nisu obišli teren, ne znaju da su tu restorani, kafići, 100 godina, 200 godina. E to su neki elementi koji mi moramo da se borimo. Ili nekada davno, evo Vlada Ilić zna, kad sam ja sa Vesnom Arsić ratovao, pa to je bila 6. direktiva Evropske unije, pa smo uspeli da spustimo na tu redukovanu poresku stopu od 8% neku hranu, pa sam se borio s Vesnom Arsić, da li je hot dog, rol viršla je 8% poreza, a hot dog, to je ista viršla sam u kifli, to je 18%, onda se ja morao da pitam, izvinite, ako je odvijač, onda je 8%, ako je šafciger, onda je 18%, itd. Moramo da kanališemo te neke stvari. Moramo da zaštitimo ugostitelje. Ne možete da imate mesaru koja prži meso, ima PDV od 8%, onaj ugostitelj pored njega propada. Znači, moramo kao poslodavci, granski i temu po temu, problem po problem da prolazimo. S druge strane, nije nas toliko pogodila recesija koliko smo mi u nemaštini. Naš bankarski sistem je bio dobar od dole tom prvom udaru, a i ta svetska kriza se odnosi samo na Sjedinjene Američke Države i Evropu. Ostali deo sveta nije pogođen. Hvala. Zahvaljujem se. Da li se neko još javlja od prisutnih? Ne. Onda bih još samo pokušala ovako da sublimiram, da napravim jedan rezime ovog sastanka o tome o čemu smo sve pričali. Znači, kroz studiju o nezaposlenosti, odnosno kroz jednu veću studiju uopšte o poslovnom ambijentu koju je izradila Unija poslodavaca, izneseni su određeni problemi u rasponu plata, o problemima o saradnji privatnog i javnog sektora, o jednom novom načinu, kreativnom načinu saradnje mladih i starijih u društvu. Kroz oblast koja se odnosi na trgovinu i uopšte ambijent tržišta u oblasti trgovine u privredi Srbije, pokazala su se pitanja koja treba rešiti kroz određene zakonske rešenja, kao što je ona koja će donositi nov zakon o radnim odnosima, koje će donositi uredbe o trgovinskim lancima, kao i što je rešavanje pitanja zašto nema velikih trgovinskih lanaca, zašto je hrana danas skupa u Srbiji i da li se, kako se ponašati između neefikasnosti malih i srednjih preduzeća i velikih lanaca koji ulažu u modernizaciju. Odnosno, rezime celog tog izlaganja je da li ćemo imati uopšte domaću trgovinu.
U diskusijama koje su članovi odbora dali, pored programa koje su dostavljeni vladi od gospodina Nikolića, imali smo i raspravu sa stanovišta poslodavaca od strane gospodina Marinkovića, koji je dao otprilike neka svoje viđenja u odnosu na koncept koji je uspostavljen sa neoliberalnim odnosom, odnosno tržištem koje je sada predstavljeno na osnovu određenih prezentacija. Prihvatanje da je država odgovorna za kreiranje ovih zakona i da ćemo sigurno u budućnosti morati o tome da razgovaramo. Gospodin Ristić je dao ono što je pravna praksa pokazala, neadekvatno postupanje inspekcije na terenu, kao i pritisak nejasnoća u zakonskim rešenjima koje muče poslodavce, ali osvrnuo se i na regionalne razlike po pitanju odnosa ne samo zarada, nego uopšte i svih ekonomskih parametara, odnosu 1 prema 15. Gospodin Ilić se više osvrnuo na određena pitanja koja su vezana i za samo obrazovanje i na uopšteno korporativno ponašanje, ali i ponašanje zaposlenih na tržištu rada u Srbiji i ono što se odnosi drugim zemljama van Srbije. Gospođa Branka Karavidić je dala svoje stanovište da je potrebno da na ovakvim sastancima budućim i u izradi određenih zakonskih predloga budu prisutni i sindikati kao jedan od relevantnih činioca, a i ono što je važno reći to je da su pozvana i dva odbora koja bi trebala na kraju krajeva da održe ovakve sastanke i da se otvore prema svim relevantnim subjektima po pitanju ove teme. I na kraju ono što je veoma važno reći da svi koji su bili gosti su dali svoje stanovišta, svoje viđenje šta je to što treba menjati, ali ono što je na kraju gospodin Pralica dao, a to je da određena pitanja treba da daju odgovorni predstavnici nadležnih ministarstava, koliko je sve sprovodivo, ali smo dosta toga čuli kod rebalansa budžeta. Ako imaju još nešto da dodaju predstavnici ministarstava, ja bih ih dala reč. Ako ne, onda bih, znači, još eto, dodala samo kao predsednik odbora da ono što da smo zaboravili da kažemo, a to je da neke 3-4 pravca naše privrede u kojima nas očekuje sledeći neki vremenski period, to je otvaranje nekih infrastrukturnih projekata, koliko uopšte naša privreda, privrednici, a i zaposleni su sposobni za otvaranje nekih većih projekata, odnosno rad sam na terenu, koliko smo obrazovno na određenom nivou sposobni uopšte da se nosimo i sa novim tehnologijama, i zbog čega taj Japan ima 0,7% nepismenih, a Srbija preko 20%. Da li je to rešenje zato što kod njih je obavezno osnovno i srednje obrazovanje i da li možemo da izađemo sa tim ukoliko država bude radila prekvalifikacije kadrova za određena zapošljavanja. Da li mala i srednja preduzeća, uopšte i poslodavci, razmišljaju o tome da i oni mora da budu malo aktivniji po pitanju mnogih rešenja zakonskih, ali ne samo u vidu svojih predloga, nego jedan konstruktivan pristup u saradnji, odnosno dijalogu sa sindikatima, jer u zemljama gde imate visoke ekonomski rast, kao što je Nemačka, država ne učestvuje u dijalogu sindikata i poslodavaca, nego to jednostavno prepušta njima. I čak je velika kritika je upućena bila državi zbog čega je država uzela u zaštitu određenu autoindustriju. I na kraju ono što je jedan od najvažnijih delova, a to je Privredna komora Beograda imala čak jedan skup, a to je mladi i nezaposlenost, to je potreba mladih da sve više uzmu učešće u takozvanim volonterskim tehničkim praksama, jer vide da je to način da danas sutra lakše dođu do posla, a na kraju krajeva sami poslodavci mogu da prepoznaju dobre zaposlene do kojih će lakše doći kroz taj neposredan kontakt, kroz te prakse koje su, znači, u toku samog studiranja ili u toku same srednje škole ukoliko su zainteresovani za srednju stručnu spremu.
To su neke, eto, predlozi što se tiče mene kao člana odbora, a znači stenogram ćemo podneti svim nadležnim ministarstvima koje smo pomenuli ovde u diskusiji, koji su na kraju krajeva i pozvani. Zahvaljujem vam se na iniciranju ovakvog sastanka. Nadam se da je ovo jedan u nizu koji će uslediti kada se budu određeni zakoni donosili, ne računa se negde od septembra. Tako da ovo nije prvi put kada će biti pozivani svi ovi gosti na sastanke odbora. I pozvala bih vas ovde na kafu u holu. Zahvaljujem se. I zaključujemo sednicu.